i moraju imati lance. E, to je to. Da li stavljati lance ili ne, da li to šteće automobile, o tome ćemo naravno imati još vremena da pričamo. U nekim krajevima Srbije snega je daleko više nego u Beogradu, pa su za vožnju, kao što je rekao gospodin Milan, neophodni lanci za sneg. Pogledali smo za vas koliko koštuju lanci i pitali iskusnije kako lance montirati na točkove. Čak i ova uličica, tačnije parking na periferiji Beograda, izgleda kao da se njome može proći samo s lancima. Ipak ovde su dovoljne zimske gume, ali su lanci za sneg obavezan deo zimske opreme na planinama ili zavejanim putevima van grada. Obični lanci generalno nisu skupi. U zavisnosti od veličine, njihova cena za putničke automobile je uglavnom od oko 1600 do nešto preko 2300 dinara. Razume se, na tržištu ima i znatno skupljih, tako da pojedini tipovi lanaca koštaju i do 10.000 dinara. Ukoliko želite da kupite lance preko interneta, možete ih dobiti za samo 800 do 1800 dinara. Lance smo kupili, e sad kad smo ih kupili, treba nekako da ih stavljamo. Ja to nisam radio 15 godina i zbog toga sam odlučio da zamolim svog kolegu Ivana Čapku, koji je profesionalni vozač za Prvu televiziju, da mi pomogne da to u akciju nekako izvedem. Ona nije komplikovana. Dobar dan. Šta je prvi savjet? Šta prvo treba raditi? Ja bih prvo izvadio jednu patosnicu dole na pod, pošto je sneg, da se ne sklasi, moramo da klečimo. Dobro, znači prva operacija nam je bila da plastičnu sajru provučemo iza točka. I da se zakači jedno za drugo. Evo, ako taj me da. Znači, ovo ide preko, točka, i posle se ovo kači ovde. Dobro. I onda se, sad ćemo na ovom drugom lancu. Pokažemo. Onda se ravnomerno nabace svi ovi lanci preko točka, tako da žuti lanac ide praktično u krug. Ovde zakačimo krajeve žutog i crveni zategnemo preko ove spojnice koja je samo osiguravajuća, tako da možemo gornji kraj da zakačimo ovde. Znači nije komplikovano. Nije. A demontaža ide obrnutim putem normalno. Znači raskopčamo prvo to, razdvojimo na ovom mestu, tako je. Svučamo ceo lanac. Pozadi, olabavimo sajlu i lagano izvučemo ceo lanac.